Ova crkva je zaista veoma lepa i ono što je značajno, ima možda jedan od najlepših ikonostasa u Srbiji. To pričaju ljudi koji su obnavljali brojne ikonostase i počeli smo obnovu. Ja se nadam da će se vrlo brzo ovde uveriti ljudi kada neke ikone koje su već obnovljene, a ja ih sam imao priliku da ih vidim, da vidite koliko je to lepo, da će se i oni uveriti u lepotu ikonostasa, a mnogo posla ima i u obnovi ikonostasa u onoj drvenom delu ikonostasa i duboreza i ukrasa, ne samo ikona. Ovde smo naravno počeli renoviranje parohijskog doma. Ovde će se napraviti jedna velika svečana sala, sala za kancelarija za sveštenike. Obnovit će se i fasada, već je urađeno unutra rušenje zidova, livenje ploča, nameštanje stolarije itd. Dakle, posle obnove mnogih crkava u našim selima i izgradnje nekih crkava, posle obnove parohijskog doma u Tijabarskoj crkvi, posle obnove delimično Tijabarske crkve, došla je na red i centralna Pazarska crkva. Mi ćemo u rebalansu budžeta izdvojiti još malo novca za parohijski dom i za ikonostas, ali ono što radimo, to što je i predsednik crkvene opštine rekao i predsednik crkvenog odbora, moj kum, ovo radimo zaista za generacije u napred 100-200 godina. Kao što su pre 200 godina radili crkvu i ikonostas, mi smo evo, zapala nam je čast da naša generacija obnavlja ikonostas od pre 200 godina za narednih 200. I pozivam ljude da daju dobrovoljni prilog, da ugrade sebe u ikonostas, u stvari koje smo ovde obnovili i da dođu da vide kako lepo crkva sada izgleda. Procenjuje se da će celokupni ikonostas koštati negde oko 200.000 eura obnova. Nemojte me držati za reč, to ipak crkvena opština radi. Mi smo odvojili 50.000 eura za početak, odvojit ćemo sad još nešto malo para i to će se raditi u nekoliko faza. Pokušat ćemo da preko Ministarstva kulture, pokušat ćemo da preko eparhije Niške i Srpske pravoslavne crkve još nešto para dodamo. Znači, cilj nam je da za negde godinu i po do dve potpuno obnovljen bude ikonostas u celokupnom, da kažem, obimu, i drveni deo, i ikone male, i dakle kompletan, i da zasije u ovoj crkvi negde za dve godine onako kako se niko nije nadao, na lepo i na dobro.